rekla ništa, nisi me ponudio, molim lepo, ja te nisam ni tražila. Piše to, da. Okej. Što zdereš ti na mene? Pa ne gledam se ja na tebe. Ja pričam normalno. Čuo sam da ste rekli da sam ja pokupio ništa. Ne, u tebi nije bilo. Ja sam mandarine kupio. U tebi nije bilo reč. A piše da ne delimo nisaki. Da, piše, ali ti znaš da oni su to namerno tako rekli da bi... Što vam neko nije dao? Ne radi se, Miki, nisam ja žena, ni mandarine, ni jabuke. Pa šta je problem? Ništa nije problem. Kazali ste da ja ne prisustujem sastancima i to odakle mi... O tebi niko nije pričao. Ja o tebi ništa nisam o tebi rekla. Rekao si ti, di je Miki? Ko ti to rekao? Pa čuo sam. Ko ti je rekao? Ban? Pišivi Bane ti je rekao. Ja ću vas ostaviti jedan dalje. Ti si jedan dalje ličiko. Molim vas, vi raspravite to, ja idem napolje. Da sam ja uzao mandarine i pomoranđe. Odakle ti čekaj? Otiš i... Ne znam, vi to raspravite. Ne. Ja jesam rekao to, ali nisam rekao... Ja sam uzao tri mandarine i tri limuna. Nebitno je, Miki, nebitno. Nisam ti ni tražila, niti mi treba. Pa što pominješ ovo da sam ja uzao? Ali, nisi ti bitan u ovoj priči, od neko drugi. Rekao sam, znaš ko će dobiti od mene? Dimić jedan. Ali oni su... Nije mi krivo za tebe. Ali moja grupa je pobedila. A ne, svaka, evo te čestitam. Hvala. Što ste pobedili, svaka čast. Hvala. Ja, pošteno, ko je pobedio, pobedio. Pa te problem? Ne radi se o tome. Radi se o onima kojima sam ja davala cigarete. Ajde što sam prodavala, ali i davala sam cigarete. Jako me razočarala Tanja. Tanja koju sam ja davala. Razumeš? Nema veze to. Da se nije setila, meni to ne treba. Tek posle kad sam ja digla dževu, ali nije počela priča odatle. Ako te već interesuje... Niste poznati, Saška, ne. Kao neko ko deli šakom i kapom. Da. Kad sam ja pojela šta sam... Što sme ovaj pane? Ali sam smeo, govno, jedno, sam sme. Teko je problem u ovoj. Ova dratica, u njoj je problem. Šta je ona radila? Ona je zgrabila sebi punu kesu. Ne, ja stvarno uzao tri mandarine. Ne, nisi, razumeš? Apsolutno nikom. To sam sve što sam ja uzeo. Alo bre, slušaj, ja znam da ti hoćeš dati, nije problem uopšte u tebi. Dragica je sedela sa Vojketom tamo i bio, ne znam ko je još bio, i zgrabila sebi punu kesu. Okej, vi ste to dobili, sve to ja poštujem. Međutim, šta se dešava? Ona nešto kaže Vojketu, kao, pa rekli su nam da ne smemo dati. Čuj, rekli su me, mislim, niti sam joj tražila, niti mi treba, ne biti to. Što ste vi toliko uzrujali? Gest, radi se o gestu. Znači, oni su to rekli upravo zbog Saška, toga da vide... Saška, koji gest daješ na pare na kamo, ti prodaješ cigare po 500 dinara. Alo, je poštenije. Pa koji gest? Slušaj, pa koji alo, je to gest? Pa to je poštenije. Pa i ja pošteno ova kaže ne bi ne dao. Ne, ni ona rekla, niti sam ja tražila. Pa što ti ljutiš, što ti nisu ponudili? Niti ona rekla ne da. Saška, ti pozavljuješ 300 dinara, tražiš 500 da ti vrati. Poštenije da kaže neću. Ja ću onda da kažem da, naravno, izvoli, ako hoćeš da pušiš, izvoli, to toliko košta. Ko te šiša što nisi kupio dovoljno cigareta? Imao si i ti... Pa, a što bi to neko ponudio? Ne, zato što ja svima, zato što sam ja svima davala. Izvinimo, ne znaš ti, nisi u toku, ti prespavaš ovde. Izvini, Miki, ne znaš. Prema tome, nisi mero da vam da pričaš o tome. Bane, što lažeš? A i ti pikavcu jedan, ti nemaš pravo da pričaš o honorarima, tebe boli moj honorar. Jebi se ti, pričaj. Pa ko je tebi kriv što ti ovrediš ovoliko? Eto. Da ti nije Mikija, letio bi odan ovako. Pik! Evo ovako. On je sve slago. Tako bi letio. Čekaj, on sve slago. Tako bi letio da ti nije njega. Ti optužuješ ovu jednu tisku ženu. Tako bi letio.